Drugo mesto. Moj sin Douglas obožava da se igra sa igračkama pištoljima. On ima 13 godina. On voli video igre u kojima se ljudi ubijaju. On obožava nasilje na TV-u, naročito kada je smiješno. Kako je došlo do toga? To se desilo kao i sve drugo, naravno. Jedna stvar je pratila drugu. Sve je delovalo prirodno. Naravno, on liči na mene, on je niži proseka i lepo je građen. Ima smeđe oči i svetlo smeđu kosu. Kao ja, ima problem sa govorom. To je stanje koje se zove bazični tremor, koji prouzrokuje nevoljne pokrete ruke, što ga čini da izgleda još slabije nego što jeste. On mrzi da čita, ali je pametan. On je zainteresovan za vrane zato što je čuo da su one jedina vrsta u prirodi koja je inteligentnija nego što je neophodno da bi preživele. On ume da nacrta prelepe crteže vrane, ali najviše voli da crta ljude koji drže pištolje, ili ljude koji vise na vešalima, ili ljude koji seku druge ljude testerom. U tim slikama nema lica, samo figura koja drže testeru i figura koja je sečena na pola, dok krv pršti svuda naokolo. Moja žena Marla kaže da je to sasvim u redu, ako uspevamo da izbalansiramo taj problem sa drugim stvarima, kao što su porodične večere, razgovori o dešavanjima, sport, odlazak u galerije i prirodu. Ali ja ne znam. Douglas i ja smo sedeli u dnevnoj sobi prošle nedelje, napola gledajući TV, napola proveravajući e-mail, kada se pojavila reklama za film Zarobljeništvo. Djevojkom koja je preplašena u kavezu. Suza joj klizi niz lice. Doug se nije pomerio niti je nešto rekao, ali sam mogao da osjetim njegovu fascinaciju, dubinu kojom je on to proživljavao. I ne sumnjam da je on mogao da osjeti što sam ja osjetio tog trenutka. Sedeli smo tamo i osjećali to zajedno. A onda se pojavila žena u autu. U sobi sa mojim sinom, žena crne kose, koja se veoma glasno smejala, koja je imala izboranu kožu ispod teških očiju i kojoj je odjednom bijeli deo oka ispunjavala krv. Na TV-u je svirala uzbudljiva muzika, a onda se reklama završila. A moj sin je i dalje bio u toj slici. Ona je ostala. Kada sam ja bio dete, voleo sam da se šetam susedstvom sam, gledajući kuće, gledajući šta su ljudi radili, gledajući njihove domove, baštu, biljke u saksijama, dim koji je izlazio iz dimnjaka. Ponekad, kada noću nisam mogao da zaspim, ja bih kroz prozor svoje sobe izlazio napolje kako bih se prošetao sat ili dva. Ja sam to voleo, naročito u kasno proleće, kada je sve počelo da cveta, kada je bilo puno noćnih zvukova i kada je vazduh bio topao. Mogao sam da čujem skakavce, ptice, šišmiše koji su naokolo leteli, ponekad zvuk auta ili TV u nekoj udaljenoj kući. Voleo sam misterioznu tamu oko drveća, način na koji su se pomerali i kako su pratili vetar. Bili su to veliki i teški pokreti, ali veoma nježni, istovremeno, veoma suptilni, kao da su reagovali lišćem. Tokom tog nježnog i zamagljenog vremena ljudi su spavali sa otvorenim prozorima. Bio je to mali gradić koji je bio bezbedan i niko se nije plašio. Neke kuće, naročito dve, su živjeli Legisovi i Majerovi. U njihovim dvorištima sam noću provodio vreme. Jednom, dok sam sedeo na terasi Legeovih, razmišljajući da li da ukradem deo njihovog baštinskog ukrasa, pridružila mi se njihova mačka. Sedela je pored mene. Ja sam je mazio, a kada sam ustao i krenuo prema statuji, počeo je da me prati. Te baštinske statue su bili vilenjaci. Ne slatki vilenjaci, već nekako zli. Izgledali su kao mali demoni iz pakla. Ja sam pomislio da bi jedan od njih izgledao dobro u mojoj sobi, ali su bili veoma teški, tako da sam uspeo samo da ih pomerim preko dvorišta. Radio sam takve stvari, glupave šale koje su mogle samo da iznerviraju ljude oko mene, ako bi uopšte primetili. Premještao sam nameštaj koji je bio na terasi, premještao sam figure,
Ostavljao sam čudne stvari u sandučićima, gledao sam kroz prozor dok su ljudi večerali ili se spremali za spavanje. Ili u slučaju legovi gdje je njihova ćerka Jenna spavala. Ona je spavala u prizemlju i njen krevet je bio blizu prozora, tako da sam mogao da gledam kako se njeni grudi podižu i spuštaju dok je disala. A onda sam gledao travu koja se pomerala pod vetrom. Možda je najgora stvar koju sam uradio bila kada sam ostavio veliki kliker u rezervoar od auta Majerovih, što je moglo napravi veliki problem za njih. Posebno ako bi vozili autoputem velikom brzinom, ali pretpostavljam da nikada se nije ništa desilo. Uglavnom nisam bio zainteresovan da napravim neki veliki problem. Samo sam želeo da sedim i gledam, da diram tuđe stvari, da pijem malo njihovog života. Pretpostavljam da je neka verzija ovih impulsa učinila od mene jednog od najuspešnijih prodavca nekretnina u Hudson Valleyu. Sposobnost da znate koji fizički objekt i okolina će najviše zadovoljiti osjećanje i identiteta osobe i učiniti da se osjeća kao kod kuće. Voleo bih da Doug ima taj osjećaj za fizički svet i sposobnost da ispija ono što je lepo iz njega. Probao sam različite stvari sa njim. Bacao sam loptu sa njim u dvorištu, ali mu je to dosadilo. Mrzi pešačenje, a voli da vozi bicikl samo ako mora negdje da ide. Ono što sada malo funkcioniše je pecanje, samo duboko pecanje u Hudsonu. To je idealna slika normalnog detinjstva. Verujem da sam imao normalno detinjstvo, ali moraš da odeš prilično daleko da bi pronašao nešto što bi ljudi nazvali nenormalnim ovih dana. Moji roditelji su bili razvedeni, a onda je moja majka imala nekakve momke, ali ovo je uobičajeno za polovinu dece koje sam ja poznavao. Majka i otac su se svađali u kući kada su bili zajedno i nastavili su da se svađaju telefonom nakon što su se razveli, glasno, ponekad vrišteći. To mi se nije svidjelo, ali sam razumeo, ljudi se svađaju. Nikada se nisam bojao da će moj otac povrediti majku ili mene. Povremeno sam imao košmare u kojima bi se otac pretvorio u ubicu i krenuo za mnom, jurio me, približavao mi se sve dok nisam pao nesposoban da ustanem i da se pomerim. Ali sam onda negdje pročitao da je ovo jedan od onih primitivnih strahova koje svi imaju, samo o tome ne govore. I ima malo veze sa onim što se zaista oko mene dešava. Ono što se jeste dešavalo je da me je terao da igram golf sa njim satima, sam ga posjećivao subotom. Iako mi je izgledalo da je zbog toga postajao samo još više nesrećan i neraspoložen. Proklinjao bi me ako bih promašio udarac i onda bi zbog toga promašio još jedan i sve vrijeme bi psovao. A onda bi šapnuo o Bože i obrisao lice ako nešto krene naopako. Ili čak i da ne krene, kao da je samo bilo iskušenje. I onda sam morao da ga sažaljevam. Ponekad bi napravio zvuke kao da ga nešto boli, nekakvo gunđenje, kada bi podigao vreću sa štapovima. I to me je nerviralo do besvesti, čak mi se gadio zbog toga. A sada, naravno, ja na sve to gledam drugačije. Setio sam se onih subota kada sam prvi put učio Daga kako da baca loptu u dvorištu. Ni ja još uvijek nisam bio dobar u tome i nekoliko puta sam se upetljao u žbunje. Mogao sam da osjetim dečakovo nestrpljenje. A tada sam osjetio svoje godine. Onda smo krenuli da se otpetljavamo i on mi se približio da mi pomogne. Smo uspjeli da se povežemo i palo mi je na pamet da su delikatnost, fini pokreti koji su bili potrebni kako bih se raskačio od tog žbunja, bili nešto što je on voleo. On je to voleo zbog lepote preciznosti. Osim toga, on je imao talenat za to. A kada je došao na njega red da pokuša, držao je čvrsto zglob i po vazduhu udario savršen mali udarac, tako da je bio bolji od mene. Kada se sljedeći put upetljao, bio je veoma brz u raspetljavanju. Sam mu držao predavanje o zakonima fizike. Bio je to dobar dan. Postoji jedna nenormalna stvar u mom detinjstvu na koju mogu da ukažem. A to je da je moja majka, ranije u životu u mladosti, još prije mog rođenja, povremeno radila kao prostitutka. Ali mislim da se to ne računa, jer ja to nisam znao kao dete.
Nisam saznao o tome sve do pre 6 godina, kada sam imao 38 godina i moja majka se razbolela od gripa koji je ubio mnoge ljudi, od kojih je većina bila njenih godina. Bila je u bolnici, imala je groznicu i mislila je da umire. Držala me za ruku dok mi je pričala, a njene tužne oči su ličile na 2 mala polumeseca. Usne su joj i dalje bile pune i provokativne. Rekla mi je da je želela da ja to znam zbog svega onoga što je tata govorio, sve one užasne stvari. A ja se sećam da većinu toga što je tata govorio uopšte nisam ni slušao. I rekla je da nije radila ništa strašno jer je bila previše lepa i plaćali su samo da budu sa njom u njenom društvu. Kasnije, kada se ispostavilo da je preživela, bilo je sramota što mi je to ispričala. Smejala se tome i šalila na svoj račun. U redu je, rekao sam. I zaista je bilo. Iskreno, nisam uopšte bio razočaran. Jedino me je zgrozila njena sueta. Način na koji je pokušala da umanji svoje priznanje. To nisam mogao da poštujem čak ni tada. Mislim da ispovest moje majke ili šta god da se podrazumevalo nije imala nikakve veze sa onim što ja mislim da je to. Dok sam odrastao, na kraju nije bilo dokaza o njenoj prošlosti, ništa što bi moglo da utiče na mene, ali iznenada, kada sam imao 14 godina, počele su da me uzbuđuju neke stvari koje bi se smatrale nenormalnim. Da je neko ubijen ili povređen. Ako bi bio horor film na TV-u i devojka u šorcu bi trčala i vrištala sa nekim tipom koji je jurio, meni je to bilo uzbudljivo. Moja majka je bila u kuhinji, pravila večeru i pričala sa nekim na telefonu, miješajući neku smesu i držeći telefon između ramena i brade. Napolju bi prolazili automobili ili bi lajao pas. Bilo mi je teško da se koncentrišem na domaći. I tada, dok sam gledao takve strašne filmove i dok je neka devojka bežala od ubice, ja bih maštao o tome da sam ja taj koji je juri. Istina je da sam počeo da pijem i da se drogiram u to vreme. Svi moji prijatelji su to radili. Moja mama je pokušala da me natera da se držim nekih pravila, ali sam uvek nalazio načine da ih zaobiđem. Išli bismo u šumu, obično mi to bio Chet Volzak i Jim Bonhan i ja, i tamo smo pušili travu koju smo dobili od Chetovog brata, lokalnog dilera po imenu Dan, i pili jeftino vino. Ponekad smo uspjeli da nateramo Chetovog tatu da nam pozajmi pištolj i u mom sećanju on je imao AK-47, tako da bismo odlazili u lokalnu šumu i tamo se smjenjivali pucajući u drvo. A onda bismo išli kod Cheta u njegovu sobu gde smo puštali glasnu muziku i pričali glupe viceve, gledajući muzičke spotove u kojima su se dešavale odvratne stvari. Zmije su puzale preko uspavanog lica malog dečaka i on se budio jureći psihopat u ogromnom kamionu. Devojka je pretvorena u svinju, a zatim u tortu, a onda je pevačica otgrizla glavu. Možda biste pomislili da su takvi klipovi i pištolji bili nešto što je ohrabrivalo moje nasilne misli. Ali Chet i Jim su gledali i radili iste stvari, ali nisu bili kao ja. Govorili su loše stvari o devojkama i ponekad su bili grubi, ali nisu zaista nikoga želeli da povrede. Ne baš. Su želeli da rade one normalne stvari koje rade tinejdžeri. Tako da sam ja sedeo sa njima, ali sam bio potpuno odvojen od njih. Oni su pričali i smejali se o normalnim stvarima, a ja sam razmišljao o nekim mračnim stvarima. Imao sam slike u glavi koje niko drugi nije mogao da vidi. Tako je bilo i kod kuće. Moja majka je spremala večeru i pričala telefonom, svađala se sa tatom, naša mačka je lizala i jela iz svoje posude, oko nas su se ljudi brinuli jedni od drugima. Jenna Lete je mirno spavala, ali na nekom drugom mestu, kao što je u horor filmovima, neke strašne stvari su se dešavale sa takvim devojkama. I tamo nije bilo škole, sporta, mame ili tate. I bilo je sjajno. Ispričao sam svojoj ženi većinu svega ovog. Za piće, drogu, fantaziju, ubistvu. Ona razume jer ima i ona svoju prošlost. Radila ekstremne stvari, vandalizovala automobile, pričala priče ranjivih devojaka koje su pile više nego što su mogle. Tu je i slika nje i još jedne devojke u kupaćim kostimima, a druga devojka pije pivo dok je za ruku drži momak, tako da izgleda kao da je glava potpuno izvrnuta.
Drugi tip gleda sve to, a moja nasmejana žena drži devojku za ruku. To je slika koja nagoveštava neku vrstu okrutnosti i nesreće, ili je to možda samo smiješna priča o povraćanju u kupatilu kasnije. Ona veruje da smo oboje bili takvi zato što smo oboje bili zavisni od droge i alkohola, izražavali na taj način svoj bol i bes kroz fantazije i neosmišljene akcije. Kada sam prvi put odveo Daga na pecanje, ja sam bio na terenu za golf. Dok smo išli prema jezeru u našim teškim čizmama i odeći za pecanje, mogao sam da osjetim njegovu iritaciju zbog buba i sunca, zbog priča o prirodi i sve sam to mogao da vidim u njegovim očima. Rekao sam mu da je pecanje kao vožnja sportskog auta, nasuprot Subaru štapu za pecanje. Pričao sam o tome kako bi bilo lepo da nešto upecamo, a on je samo ćutao. Doduše, pripremanje štapa za pecanje i vezivanje čvorova ga je zaintrigirala. Iz prve je sve shvatio i savršeno je uspeo da veže i pripremi sve što je potrebno. Imao je dobar osjećaj o prostoru oko sebe, tako da mu se udica nikada nije kačila za drveće. Sa zadovoljstvom je gledao u braon, svetlo i izgužvanu vodu. Ali kada sam stavio ruku na njegovo rame, mogao sam da osjetim koliko mu je to bilo neprijatno. Kako sam rastao, moje noćne šetnje su postajale sve ređe. Više me nisu tako privlačile. Ne bih izlazio napolje pijan ili naduvan, već samo kada sam mirno raspoložen, želeći da budem negde gde nije niko ko je normalan i društven. Želeo sam da idem na drugo mesto. Želeo sam da budem u svetu kome sam mogao da sedim i osjećam moć prirode kako mi prolazi kroz noge. I budem blizu drugih ljudi, a da oni nisu blizu mene. Gde sam mogao da verujem na trenutak da posjedujem dobrotu njihovih života. Žena Lete je još uvek spavala u prizemlju i ponekad bih je gledao kroz prozor i gledaju kako diše. Nikada nisam razmišljao o tome da ubijem ženu. Nisam razmišljao o ubistvu bilo koga, zapravo. Nikako nekoga koga poznajem. Bilo mi je teško da se upoznajem sa devojkama zato što sam bio nizak, zdepast i suviše tih. Moram da sam imao čudan izraz lica dok sam sedeo na času, jer sam osjećao da sam zapravo na drugom mestu. Istina, nisu mnogi gledali u mene. A onda sam jednog dana bio sa Četovim bratom koji se zvao Dan. Vozili smo neku drogu. Zapravo on je to radio, a mene je prosto vozio jer sam usput. Trebalo je da kupi momak, ali kada smo stigli, to je bila devojka koja je otvorila vrata. Bila je lepa i bila je svesna toga. Ali kakvo god samopouzdanje da je to znanje dalo, bilo je površno. Neko vreme smo proveli sa njom, popušili smo par cigareta sa njom i sa njenim dečkom. Devojka je sedela veoma privlačno i previše je pričala, kao da je pametna, ali je bilo pitanje na kraju svega šta je ona zaista rekla. Kada smo otišli, Dan je rekao, jako me nervirala toliko da bih je lupio po licu. Pitao sam zašto. Iako sam znao zašto. Ne sjećam se šta je rekao jer to nije bilo ni važno. Ja sam već znao. A kasnije, umjesto da zamišljam devojku, setio sam se toga. Boravio sam da spomenem da jedne noći, kada sam stajao ispod ženinog prozora, ona je otvorila oči i pogledala pravo u mene. Bio sam zapanjen, toliko zapanjen da nisam mogao da se pomerim. Nije bilo ničega između nas, osim stakla. Pogledala me i trepnula. Rekao sam ćao, zadržao sam dah. Nisam razgovarao sa njom još od 3. razreda, ali ona samo uzdahnula, okrenula se i ležala mirno. Stajao sam tamo drhteći, a onda sam polako i pažljivo prošao kroz dvorište i izašao na trotoar. Krenuo sam nazad kući. I naravno sljedećeg dana nisam otišao u školu jer sam se plašio da ću sresti ženu. Bio sam siguran da bi mi se rugala. Ona uopšte nije gledala u mene. U početku me je ovo dirnulo i nateralo me da je smatram da je moćna. Uporno sam pokušavao da je uhvatim pogled, da joj kažem što osjećam. Konačno su nam se oči srele i shvatio sam da ne razume zašto je gledam. Shvatio sam da iako su joj oči bile otvorene te noći, ona je još uvijek spavala. Pogledala je pravo u mene, ali me uopšte nije vidjela.
I tako sam jedne noći ustao rano ujutru, ali zaista rano, uzeo majčin auto i odvezao se u kampus da je potražim, devojku sa koledža. Kampus je bio okružen šumom. Spavaonice su bile raširene, mada su neke podsjećale na porodične kuće. Bile su grupisane zajedno. Devojka je živjela u jednoj od tih, ali kada sam stigao nisam mogao da budem siguran koja je tačno. Stajao sam neko vrijeme, a onda su se pojavili neki studenti koji su išli prema meni, tako da sam ja nestao između drveća. Pažljivo sam se kretao kroz šumu. Tama je postajala sve veća dok sam se šetao i dalje oko doma. Mogao sam da osjetim kako nešto izlazi iz zemlje sa zubima i kandžama, ogromnim očima, kako puže, kako je bez mozga i kako jede sve oko sebe. Svirala je pesma u mojoj glavi, koja je bila jako popularna. Bila je to romantična pesma o ljubavi i smrti, koju su snimili tinejdžeri. Često sam išao do kampusa noću zato što nisam želeo da se sretnem sa maminim momkom. On je bio neka budala. On je kukao dok je bio tu, a onda je ona kukala kada on nije bio tu. Ponekad je zvala i nekoliko ljudi kako bi im se žalila, a ja bih pustio muziku još jače kako je ne bih čuo. Pratio sam usamljene studentkinje što sam češće mogao, osjećivši da je drugo mesto daleko bolje od moje realnosti. A onda dok sam se vozio autom sa mamom jednog dana, vidjeli smo nekog tipa kako stopira. Bio je sredovečan i izgledao je prilično ishabano, a moja mama je rekla da ga niko neće pokupiti. 2 sekunde kasnije neko je stao i pokupio ga. Mama se nasmijala. Počeo sam da stopiram. Većina ljudi koji bi me pokupili su bili muškarci, ali bi me nekada pokupila i neka žena. Nikome se nije plašio. Tada sam imao skoro 18 godina, ali sam bio nizak i izgledao sam tiho. Žene bi me pokupile jer su bile zabrinute za mene. Nisam zaista planirao to da uradim. Samo sam želeo da osjetim pištolj u džepu i pogledam ženu i da znam da to mogu da uradim ako želim. Bila je jedna 38-godišnja plavuša koja se vozila u kaputu. Ali onda rekla da je trudna i ja sam počeo da razmišljam šta ako povredim bebu. Dag je imao mnogo košmara kada je bio beba. Pod bebom podrazumevam između 2 i 4 godine. Kada bi zaplakao u snu, obično je Marla bila ta koja je išla kod njega. Ali jedne noći je bila bolesna i rekao sam joj da ostane u krevetu dok ja odem da smirim dete. Još uvijek je plakao i zvao mamice. Kada sam seo na krevet i osjetio njegovu uznemirenost, tim je primetio da sam došao ja umjesto njegove majke. Na trenutak je oklevao, a onda mi je došao u zagrljaj. Mirisao je na znoj i bio je prepun emocija. Sanjao je da je sam kod kuće i da je bilo mračno i dozivao svoju majku, ali ona nije bila tamo. Tata, tata, plakao je. Bila je jedna bolesna dama sa crvenim očima i mama nije htjela da dođe. Gde je mama? To je možda bio prvi put da sam je se setio, žene u kolima. Bio je to toliko intenzivan trenutak da sam bio u nekom bizarnom transu zbog nemogućih osjećanja. Podigao sam Daga i odneo ga u našu spavaću sobu da bi mogao da vidi majku i ugnezdi se pored nje. Ostajao sam budan skoro cijelu noć gledajući ih. Bio je vedar dan kada se to desilo, ali je bilo vetra i bilo je hladno, a moja mama nije htjela da ućuti. Samo sam hteo da gledam film, ali čak i sa uključenim televizorom sam čuo njen glas. Valjda zato što je nastavila da priča. Mislio je da je ne mogu da je čujem. Nisam mogao da odagnem zvuk njenog brbljanja o tome kako ju je onaj opet naterao da se osjeća loše. Tada sam šapnuo. Ako se toliko stidiš, zašto pričaš o tome? Rekla je. Sve je to mentalno zlostavljanje. A onda je utihnula. Jedine reči koje sam uhvatio bilo su baš bez veze. Izašao sam u hodnik da čujem bolje. Najgore od ovoga je bilo to što nije hteo da me pogleda, rekla je ona. Skoro da sam je čuo kako hoda gore dole. Telefon je bio ušuškan između njenog lica i ramena, kao i obično. Zato padam na te pasivno-agresivne tipove koji me nateraju da se zaljubim u njih, a onda me zlostavljaju. Sa kim god da je pričala, mora da je tada rekla nešto smiješno jer se smijala.
Ostavio sam TV i otišao. Uzeo sam pištolj, ali više radi zaštite nego za neke druge stvari. Dao sam svom sinu taj san baš kao da sam mu ga predao, ali dao sam mu i mnoge druge stvari. Kada je prvi put ulovio ribu, odgovorio je na moje ohrabrujuće riječi svetlim pogledom koji nikada neću zaboraviti. Pustili smo tu ribu, ali pre toga ju je držao u rukama, a riba je bila hladna i brza, sa buljavim očima i krljušće bila upravljena žutom i crvenom bojom. A onda, kada je sljedeća povukla, rekao sam: nemoj da upireš štap u ribu. Drži ga iznad. Poslušao me je i uspeo da je ulovi. Postoji uramljena slika u njegovoj sobi gdje stoji riba u mreži, mama ona drži u ustima. Imam još jednu sliku gdje se on trijumfalno smeška držeći ribu u rukama i njeno blistavo još uvijek živo telo. Bila je starija nego što sam želeo. Imala je preko 40 godina, ali još uvijek dobro izgledala. Imala je jak glas, ali beživotan u isto vrijeme. Imala je crnu kosu i uske crne pantalone. Nije nosila burmu, što je značilo da možda nikome neće nedostajati. Pokupila me je na putu gdje je maksimalna brzina bila 45 milja. Slušala je nekakav show na radiju i pitala me da li želim da slušam muziku umjesto toga. Rekao sam da ne. Voleo sam show na radiju. Zaista, rekla je, zašto? Zato što sam zainteresovan za aktualne događaje. Ja nisam, rekla je. Samo slušam ovo jer mi glasovi opuštaju. Baš me briga o čemu pričaju. Negdje su pričali o ratu. Bombe su eksplodirale na pijacama gdje su ljudi kupovali povrće. Nečije noge su bile raznete. Skrenuli smo na put sa nekoliko automobila, ali nijedan nije bio blizu nas. Baš te briga? Ne, zašto bi? Zašto bi me za ovo bilo briga? Pauzirala je. Emisija je bila o tome kako je mali dečak hitno prebačen u pretrepanu bolnicu. To jeste loše, ali mi ne možemo ništa uraditi povodom toga. Na radiju su neki ljudi plakali, govorili su na nepoznatom jeziku. Izvadio sam pištolj iz džepa. Pitao sam: da li imaš dece? Ne, rekla. Zašto? Odvedi me do starog poštanskog puta. Idem tamo u napuštenu kuću. Ja tamo ne idem, ali mogu da te dovezem blizu. Zašto ti je stalo do aktualnih događaja? Mene nije bilo briga u tvojim godinama. Odvezi me tamo ili ću te ubiti. Namrštila je obrve, pokušavajući da se uveri da je dobro čula. Onda je pogledala dole u pištolj, a onda naglo u mene. Brzo se okrenula da pogleda na put. Ubrzala je auto. Skreni na sljedećoj ulici desno ili ćeš umreti. Moj glas u tom trenutku nije došao od mene, već sa tog drugog mesta. Cijelo telo mi je bilo ukočeno. Učila je žmikavac za desno. Bio je to dug trenutak dok smo se približavali mom putu. Glasovi na radiju su ekstatično urlali. Zaustavila se na krivini. Šta to radiš? Ostavila je auto u leru. Skreni desno ili ćeš umreti. Otkopčala je pojas i okrenula se da se suoči sa mnom. Spremna sam, rekla je. Nagnula se nazad i jednom rukom uhvatila volan, kao da se umirila. Svojom slobodnom rukom se potapšala između očiju. Stavi ga ovdje, rekla je. Samo napred. Jedan auto je prošao pored nas. Neko na suvozačevom mestu je gledao u prazno. Ne želim to da uradim ovdje. Biće svedoka. Moraš da me odvedeš na to mesto. Kakvi svedoci? Taj auto se ne zaustavlja. Niko neće stati ako nisu upaljena sva 4 žmigavca. A nisu, pogledaj. Ali ako te upucam u glavu, krv će prskati po prozoru i neko će to vidjeti. Bio je to opet moj glas. Moć je nestala. Ljudi na radiju su nastavili da pričaju. Odjednom sam osjetio kako mi srce brže kuca. U redu, onda uradi to ovdje. Raskopčala je jaknu da mi pokaže grudi. Niko neće čuti. Kada završiš, možeš da me premestiš na suvozačevo mesto i da odvezeš auto gde želiš. Sedi na suvozačevo mesto i uradit ću to. Glasno se nasmijala. Oči su joj izgledale ludačke. Bile su lude kao kod životinje zatvorene u malom kavezu. Dođavola, ne idem sa tobom. Uradi to ovdje, budalo. Tada sam shvatio da je ta kosa perika, a jeftina perika. Iz nekog razloga zbog toga izgledala još luđe.
Držao sam pištolj prislonjen na njeno telo kako bih sakrio podrhtavanje. Hajde, dušo, rekla je, samo naprijed. Kao zvezda, crvena tačka se pojavila u njenom levom oku. Normalno mesto i drugo mesto su se pretvarali na isto mesto, brzo ali sporo. Način na koji se dešava saobraćajna nesreća je brz, ali spor. Zurio sam. Krv se širila po njenom oku. Pomerila je oči sa mog lica na mesto negde ispred auta i ostavila ih tamo. Borio sam se sa nagonom da se okrenem i vidim u šta gleda. Opet je promenila oči. Pogledala me duboko u lice. I šta sad, rekla je, hoćeš li to da uradiš ili ne? Reči su mi se vrzmale u glavi, kao natpis na kome piše ne želim. Nagnula se napred i upalila svetla za hitne slučajeve. Izlazi iz mog auta, rekla je tiho. Traćiš mi vreme. Čim sam izašao, nagazila je gas i osjetio se smrad gume. Otišao sam na polje pored puta, bez ideje gde bih mogao dalje da idem. Shvatio sam nakon što je otišla da će možda pozvati policiju, ali sam duboko u sebi znao da neće, jer na drugom mestu nema policije, a ona je sa drugog mesta. Ipak, dok sam hodao nazad kući, izvadio sam metke iz pištolja i prosuo ih, šutirajući sneg preko njih i tapkajući po njemu. Dugo sam hodao, bilo mi je hladno. Naišao sam na odvodnu cev i bacio prazan pištolj u nju. Pomislio sam, trebalo je da je upucam u stomak. To je trebalo da uradim. A da je onda odnesem u napuštenu kuću. Trebalo je da je upucam, ali sam znao zašto nisam. Ona je već bila ubijena iznutra. Da je bila neko drugi, možda bih to zaista uradio. Ali nekako je žena sa perikom promenila kanal, a ja ne znam ni da li je to uradila namerno. Muva pliva na smeđoj, toploj vodi. Duge trave, toliko zelene, kao da bacaju fino jarko zelenu boju na brown vodu. Primitivna riblja usta se naprežu, tražeći vodu dok je moj sin oslobađa u plićaku. Nestaje u mutnoj vodi. Imala je krv u oku. Jadna žena. Jadna majka. Majka mi je umrla od raka debelog crijeva pre samo 9 meseci. Ubrzo nakon toga, palo mi je na pamet da je ta žena nosila groznu periku jer je bila bolesna i prolazila hemoterapiju. Mada, naravno, to ne znam zasigurno. Bio je to bol iz detinjstva koji je morao biti osvećen. Tako mali, a tako ogroman. Prije nego što sam odrastao i prestao da mislim na nju, mnogo sam razmišljao o toj ženi. O tome šta bi se desilo da sam je odneo tamo, u tu napuštenu kuću. Ne sjećam se više detalja tih misli, samo da su bile izopličene, otečene, zamaglanje. Slomljeno srce, slomljen glas, slomljeno telo, ostavljeno da umre na podu. Gledajući me zatamljenim očajnim očima kako odlazim i ostavljam je tamo. Ove slike su izbledele sada i daleko su, ali još uvek mogu da me nateraju da osjetim nešto. Drugi put kad sam stavio ruku na Dagovo rame, nije se trznuo iznutra. Bio je prezauzet štimovanjem udice i mamca. Negde u njemu je bilo drugo mesto. Sada je tiho, ali znam da je tamo i da ga čeka. Također znam da neće biti sam sa njim. Neće znati da sam ja tamo sa njim jer nikada nećemo pričati o tome. Ali bit ću tamo i neće biti sam sa tim drugim mestom.